Pozdrav ljudi, prije ovog klipa da vam najavim, jedan čovjek mi je dole napisao da snimam Minecraft preživljavanje, dobra ideja, tako da snimamo Minecraft preživljavanje. Šta se dogodilo, čovječe? Oulja. Da fuck? Šta je ovo? Ha? Dobro, pročitat ću. Okej. Dobro. What? Ovo si možda preživio. Ali čekate ono, najgore. Moraš me pobijediti. No ja sam ipak Heard, kralj tame. Neće biti lako. Okej, Hearde. Mada ne zvuči tako opasno. Tko si? Ja sam Čaparnitko. Ne vidiš me. Kako te ne vidim kad te vidim? Ne vidiš me. U redu, ne vidim te. Jel ti tako pričaš onako, u glas imaš neki čudan ili? Ne. Dobro, pričaj normalno. Dobro, pričaš normalno. Tako ti pričaš? Ne. Pa pričaj normalno. Evo, pričat ću normalno. Tko si ti? Ja sam Seljan. Ti si Seljan. Znam se. Ja sam čarobnjak. Ne vjerujem ti. E pa vjeruj. Poslo me je Buh. Buh? Ko je Buh? Pa kralj dobrote. Vaša god. Zašto je on tebe poslao? Kako bi spasio. Moramo naći jutnaka koji će spasiti cijeli ovaj svijet. Od koga? Herda, kralja tame. Herd, on fakat postoji. Najistinite. Ono stvarno postoji. Tako je. Aj mi ako si toliko onako baš poseban. Aj mi onaj blok, znaš, koji ne možeš unisati. Sorry. U redu. Okej. Ovo je čudno. Vidiš? To je pravi blok. Super. Vidi, fakat ovo je onaj blok. Kako znaš to je blok? Nemam pojma. Okej. Možeš mi napraviti kućicu? Ode ja. Kud ideš? Prati me. U redu. Možeš mi napraviti kućicu? Ma ne znam. Kud sad ima vaš čarobnjaka? Puno. Ako ja poginem, dolazi drugi. Baš tužna priča. I ti se ljutiš zato što nisi jedini? Pa naravno da. Šta ti misliš, da meni lagano izbjegavati tu ljubomoru? Ti si ljubomoran? Ko je ljubomoran? Ko je ljubomoran? Sad si rekao da si ljubomoran. Ma nisam to rekao. Ti ništa ne znaš. Dobro. Kako se ti zoveš? Harry. Harry Potter. Nisam ja Harry Potter, okej. Šta, Harry, ti hoćeš? A zašto ti ne pišeš ovdje ime? Ma, to je nekako kralj, da brate, rekao da je to protivnički. To je predsjednik. Što ti? Ja me tako protiv tog jednog dobrog gospodina. Dobro. Ajde, vodi me tram. Neću, ti me vodi. Evo, vodim te. Ajde, brže to malo, pa ne mogu, čovječe. Bole me noge. Aj, mene boli. Sad me odnesi. Dobro, evo nosim te. Ne nosiš me. Pa ne mogu, čovječe, popni se. Sad ljutim na tebe. Okej, tu da napravimo kuću, ne. Di? Tamo. Pa dobro, odvedi me tamo onda. Pa ne znam, nekako mi pomogni. Na primjer, evo. Okej, valjda ću ovo uspjeti. Ajde. Alo, zašto mi ne daš da stavim blok? Ne dam ti. Alo, stavi se, te čarobran blok. Eto vidiš, sad ga stavim. Dobro, popri se sad. Ajde. Hopa, ćupa, ajde više. Nemoj deri se na mene, jer ću neću reći tajnu. Znaš šta, pomalo me nerviraš. U redu. Ja ću tebi napraviti kuću. A ti nemaš ni znati da sam napravio kuću. Kako ću te ja naći? Naćeš me. I njeboga, to je ta kuća. Prekrasna je. Ti si rekao da će biti malo drugačija.
Rekao sam. Ne znam, ne sjećam se što je rekao, ali dalje. Pa nije toliko loš, ovo se dobro slažem. Okej je. Molim te, sad mi stavi vrata. Vrata? Pa gdje su vrata? Okreni se pa ću ti pokazati. Pogledaj mene, pogledaj. A to, pa nije to tako strašno, može tako, da mi zombije uđu. Da, zombije mi uđu, Sad mi stvori vrata, evo idu odmah. Evo ga. To koliko ja vidim nisu vrata. U redu, evo odmah vrata. Evo ga, izvoli vrata. To nisu vrata, to je crafting table ili ti radni stol. Stvori mi vrata odmah. Evo ga, stvorio sam ti vrata. Vrata su ono što se zaklapa, otvara. Znaš ono. A to, pa dobro, reci mi odmah vrata. Šta ti ja govorim cijelo vrijeme? Pa pata. Fanta ti govoriš. Da nije ti fantu. Crkvi! Okej. Ajde. Znači vrata mi donesi. Vrata. The fuck? Kako si mi dao game mode? Jedan. Pa to je stvar. Sad mi ga se riješi odmah. Okej? Evo odmah. I dalje sam na tome. Riješi mi je odmah. Evo ga. Okej, riješio. Evo ga. Wow, ali ja hoću druga vrata. Neka drugačija, neka ljepša. U redu, idu odmah. Ovo, hvala ti. Pa ti si čoj čarobnjak. Harry. Baba, izabrao si drugoga. To mi je brat, čovječ. Dobar dan, gospodine brate. Kuća vam je odlična. Kakva kuća? Da te skopalo, čovječ, ovo je vila. Baš. Kad se ti vratio? Ma sad odmah, kuš. Tražio mrkve. I dalje si oseljan. Baš dobro. Ljudi, ove krajeve epizode, stvarno, ja sam se jako potrudio da sam ovo kuću napravim. Dobro, kuća nije bila tako strašno. No ova dva, ti, čelavi. Nismo mi čelavi. Okej, niste. Dajte sub, ova epizoda se čuže bar 1000 lajkova. Želim da pređem 1000 lajkova pod ova epizoda, dajte sub. Molim vas, dajte sub, ova epizoda bar zaslužuje, ja mislim, sub. Iskreno mislim da zaslužuje. Tako da, dajte sub. Dajte, jer ću vas prebiti, znam se, neću vas prebiti. A molim vas, nemate da vam molim. Dajte sub. Znam se. Dajte sub, molim vas. Hoćete na cijelu epizodu jednom govorim, dajte sub. Ako tad nećete gledati sub, ja ću fakat govoriti, dajte sub. Dajte sub. Okej. Ovo ste krivo napravili, mogli ste jedan ovdje, znači, samo malo da to riješimo, na primjer. Kod ovoga ste mogli tu staviti ovaj, tu jedan još ovakav i tu, to bi bilo ljepše. Ne bi bilo ljepše, ti znaš neku modu. Znam ja modu. Gdje si ti bio dok sam ja radio modu? Pa bio sam snimao. Tako da, dajte sub. Molim vas. Znam se, neću još moliti. Pošto ova epizoda, barem ja mislim da zaslužuje bar 1000 subova. Ako ne ništa, ovaj gaming kanal djelujem, tako da mislim da ću nastaviti, pošto ova druga epizoda mi se stvarno onako brzo pojavilo i brzo je pregled došli, tako da hvala vam puno. Dajte još više podrške nego što možete dati, pošto tad će mi dati znak da hoćete da ja snimam. Ako ne dajete subove i te stvari, ja ću misliti da vam se ne sviđa. Ako nemam, na primjer, pregled, ja ću misliti ne sviđa vam se video i što kanali, što ću onda s tim kanalom, mučiti se nekoliko godina, a ničemu, zalud. Tako da, nadam se nam sviđa ova epizoda, dajte sub, mislim da zaslužuje, ako ne date sub, ne znam koja poanta da snimam, dajte sub, komentari, subscribe, komentari, share i tako te stvari, gore like, noktić gore i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!